Poštovani dragi prijatelji, još jedan hladan, moram priznati, i kišni novembarski dan. Ali nećemo gledati na njega tako loše, s obzirom da nam dolaze praznici, da nam dolazi vreme slava i druženje sa svojim prijateljima. U to ime, u ovom lepom jesenjem novembarskom danu, ja sam rešio da vam izrecitujem pesmu Charlesa Bukowskog Nisam prestao misliti na tebe. Nadam se da ćete u ovoj pesmi uživati, da će vam prijati, naravno kao što i meni prijela dok sam je čitao, a eto, ja sam želeo da vama to izrecitujem. Pa u to ime, Charles Bukowski. Charles Bukowski, nisam prestao misliti na tebe. Nisam prestao misliti na tebe. Voleo bih ti ovo reći. Želeo bih ti napisati da se želim vratiti, da mi nedostaješ i da mislim na tebe. Ali ne tražim te. Čak ti i ne pišem. Ne znam kako si. Nedostaje mi da to znam. Imaš li planove? Jesi li se danas nasmešila? O čemu si sanjala? Da li si se odjavila? Gde ideš? Imaš li snove? Jesi li jela? Hteo bih te pronaći, ali ja nemam snage, a nemaš ni ti. I onda uzalud čekamo. Razmislimo o tome. I zapamti me. I zapamti da mislim na tebe. Da, ne znaš. Ali ja živim svaki dan ono što pišem. Pišem o tebi. I zapamti. Potraga i razmišljanje su dve različite stvari. I mislim na tebe. Ali ne tražim te. Poštovani dragi prijatelji, nadam se da ste uživali. Ja jesam zaista i u čitanju i u recitaciji. Nadam se da jeste i vi. Ne gledajmo na ovaj dan da je tmuran, da je kišan. Ne gledajmo u sive oblake. Jer mi svojim pogledom možemo da razbistrimo svaki oblak. Mi možemo da otklonimo svaku kišu, ako to zaista želimo. Jer, na kraju krajeva, sve je naš izbor. A onda izaberite ono najbolje. Uživajte u ovom danu, posvetite ga svojim prijateljima, pročitajte neku lepu pesmu, poslušajte neku lepu recitaciju i verujte mi da će vam biti i lepše i bolje. U to ime, u ovim jesenjim i zimskim danima posvetite se poeziji. Još jednom veliko hvala što me pratite i uživajte u ovom danu.